Moj današnji gost je dobitnik brojnih nagrada u modelingu. Bio je Mister Srbije 2011. godine kao i Mister Elegancije pri Mister Universe iste godine. Danas ćemo saznati kako da izgradite manekensku figuru i koje se to ishrane pridržavaju vrhunski top modeli. Ako otvorite Instagram stranice, on je tu. Ako upalite televizor, on je tu. Ako odete na modnu reviju, on je tu. On je svuda tu. Miloš Mićević, dobro dan, dobrodošlo u emisiju Gastro Maestro. Hvala ti stvarno puno na pozivu. Ono što se nađem u ovakvom tipu emisije, nešto ono konkretno uradim. Si kuo nekada u emisijama? Nisam, ovo mi prvi put. Dobro. Ali ono što sam uradio sada u najavi, stvarno, mislim, koji god medij da otvorite, ako se dešava nešto što se tiče modelinga, ovaj čovjek je uvek tu. Ti si naš top model i ti si naš najpoznatiji maneken. Kako se dolazi do toga? Pa u principu, između svega toga, dosta čekanja. Dosta čekanja, dosta. To je kao gluma. Kao gluma, da. Čekaš eto da neka se prava prilika ukaže i nekad se to desi, se zarađe jedno za drugim, a nekad eto i dalje si to nekaj čekonici i bitno je samo da ne odustaješ. Jasno, a ti ne odustaješ već godinama. Koliko si je dugo već maneken? Preko 10 godina, sigurno. Preko 10 godina? Nisam imao čak i 12-13 godina, nisam sad siguran. 2008. sam krenuo. Jel' tako? Mi pamtimo onu staru gardu, Đoka Kortina, pa onda recimo Miša Berić i tako dalje. Jesi imao nekada uzore na ovim srpskim prostorima? Pa meni je, da kažemo, mama pričala još za Nemanju Boškovića kad sam bio klinac, to on isto čovjek. I dan danas lepo izgleda. Svi oni lepo izgledaju stvarno, ono, sa ružno reći, kao u skladu sa godina, mislim, ali stvarno drže do sebe, drže do linije i u principu možeš biti model dok god držiš tu neku liniju kako treba. Znači da lepo izgledaš uredno, da si fit, ti možda se baviš time dok god želiš. Jasno. Miloše, mi smo danas odlučili da pravimo meksičku hranu po Miloševoj želji i pravimo meksičku musaku. Ne bez razloga, ovo je jedan jednostavan recept, to je tvoj recept, jel tako? Tako je. Šta ovdje trebamo? Ja pretpostavljam da prvo trebamo da izdinstamo luk. Da izdinstamo luk, da, ja ću za to vreme da seckamo papriku, pretpostavljam. Pretpostavljaš da ćeš da seckaš papriku, može. Seckat ćeš papriku. E sad, ovdje imamo junetinu i ovdje imamo luk, ti možeš da kreneš da seckaš papriku. E sad, ako vidite ove sastojke na mom stolu, ovo su zaista klasični sastojci koji se nalaze u svakoj meksičkoj kuhinji. Dakle, ovdje imamo paradajz, ovdje imamo crveni pasulj, imamo kukuruz šećerac, imamo puno pirinča, mlevenu papriku kao začinsku papriku, svežu papriku, ljutu papriku, sve ono što u stvari odlikuje meksičku kuhinju. Ja znam da si, Miloše, puno putovao kao klinac, kao maneken i da si prosto negdje morao da naučiš sam da kuvaš, je li tako? Pa tako je, u principu, pored svega što imaš od obaveza, da kažemo, tokom dana, kad si u inostranstvu imaš dosta castinga, nije kao kod nas. Kod nas se desi casting recimo jedan nedeljno ili jedan u mjesec dana ili recimo tri dnevno, nekad zavisi. U inostranstvu je ti druga priča da imaš kao 12 castinga recimo dnevno i ti sad... 12 castinga dnevno? Recimo, da. Dešava se da bude stvarno i glavno su ti neki brojevi, ne znam, od 8 do 12, 15 zavisi. Sad ti, ne znam koliko da širim priču, ali u principu... Tvoj zadatak je da uveče na mapi natrtaš gde će da ideš prvo ti castinga, pošto su na različitim lokacijama. Pričam konkretno sada o Milanu, recimo. Aha, Milano. E, a koje su prestonice mode? Dakle, Milano je prestonica mode. Pa da, Milano, Pariz. A šta se sad dešava sa Azijom? Svi nešto gledam, idu u Aziju. Da, idu ljudi u Aziju. Ja nisam bio tamo, jer iskreno ono, kad sam bio klinac i kad sam otišao, bio sam onako mladolik, da kažemo, i ovaj... I ne znam, baš i kratko ošišan i nisam baš toliko bio, da kažemo, još ušao u tu celu priču kako to sve funkcioniše i bila je naravno velika konkurencija, tako da otišao sam, radio sam, ali nije ono koliko sam ja očekivao i malo sam viši za neke današnje standarde.
Da. Jer recimo u to vreme Nemanja Bošković i tako dalje, pretežno su manekeni bili viši, visoki u stvari. Visoki, pa da, pa da, ti si visok čovjek. A sad je onako malo niži modeli prolaze. Aha, ali sada prolaze sve, niži modeli. Tako je, ali sad moramo da razgraničimo na to. Dakle, da li su to modeli koji se bave revijama ili su to modeli koji su fotomodeli? E, da. Kao model, navodno, kao, to je maneken, ti je više ta varijanta nekog, znači, mršavog tipa i, ne znam, mršavije devojke na mršavije momci. To je oni koji se pojavljuju na revijama? Tako, na revijama, dobro, da. Dobro, dobro. A modeli su više varijanta, znači, ljudi koji su, to je momaka i devojaka koji su onako malo i, da kažeš, atletske građe, ne znam, aha, devojke koji imaju onako malo jače obline i to koje su pretežno za donji veš. Jasno. Sad, naravno, ja sam negde tu čak i na sredini, zavisi u kom periodu. A ti? Da li je zimski ili let. A čekaj, tebe su za sve uzimali. Ako je elegancija, može Miloš Mićić. Radio sam, ako da. Je donji veš, može Miloš Mićić. Znači, yes, ti si radio razne stvari, nisu te ukalupili. Tako je, nije, da. Pa, znaš šta, konkretno, dosta sam radio te neke, da kažem, to je zonje veši od dela sam radio najčešće. Aha. Od dela malo duši i kasnije, zato što sam tad tek... Ali molim te, moram da te pitam, znaš, nije lako u stvari izaći, ne znam, u gaćama pred 500 ljudi? Pogotovo onim slip. Slip. Kako si u stvari prebrodio taj, da uslovno rečeno kažemo, stid? Znaš kako, iskreno ti kažem, kad sam dobio te prve neke revije, mislim da su moji roditelji imali veću tremu nego ja. A ja sam nekako, mene je baš udirao onako neki optimizam, pozitiva, znaš. Izašao sam i u principu i ti kad vidiš nisi toliko ni svestan ljudi, znaš, zbog onih reflektora, jer ti ono, gledaš reflektor, te šije u facu. Znaš, ne vidiš ti toliko ljude, ali nevjerovatno osjećaj. Znači, usredsrediš se na muziku i na to što treba da uradiš, baš me briga za vas i to je to. To je gluma. Tako je, da. To je gluma. Muzika, koreografija i to je to. Znaš, zavisi sa, naravno, opet kažem, ne znam koliko ću da širim priču, ali imaš revije gde treba da budeš kao veseli, da imaš neku interakciju i sa svojim kolegom ili koleginicom, a imaš revije gde si ono, ništa, bukvalno finger prođeš, poziraš, videte, vraćaš se nazad. Da, jasno, ali ima mnogo ljudi, a malo ih u stvari zapravo uspeva. Koliko to zavisi od trenutnih trendova? Jer kao danas se traže, ne znam, užasno mršavi, anoreksični, sa, ne znam, velikim nosom, velikim ušima, lupam, a onda su sutradan opet traže neki top modeli koji će da izgledaju kao ono sa naslovnice, najbolje naslovnice. Pa, ne znam šta da ti kažem. To se promenilo i mislim da to počelo da se menja čak dok sam ja bio još klinac. Da su krenuli da uzimamo i razne modele i danas je svaki model, znaš, na Instagramu. Ne pominjamo sad tu honorari, ko se radi, zašto se radi, za koje pare i tako dalje. Jasno, da. Tako da tu malo isto treba se napravi neka margina. Čekaj, modeli na Instagramu. Modeli na Instagramu to znači da su one fashion blogerke koje imaju po, ne znam, 100.000 pratilaca, koje uzimaju pare od toga i imaju airbrush kao osnovnu komponentu svog izgleda i to je to, jel tako? Tako je, pa da. Šta da radi sa tim? I sad džaba što sam ja ono se cimao toliko godina, razumeš? Džaba! Mislim, dobro, ja sam i dalje u toj priči, razumeš, ali zamisli sa nekom ko kreće kao sad ti modela, nemaš, prvo nisi proporcijama tih modela. Tako je. Čak ni one gornje granice gde spadaš u modela, razumiješ? Tako je. A da ne pričamo o Photoshopu, filterima na samom telefonu koji je tip iPhone, ne znam i ja. Tako je. Znaš ono što mi je vrlo zanimljivo, ti i ja se zaista dugo znamo i dugo se pratimo na Instagramu i znam da si vrlo, vrlo protiv devojaka koje su, da kažem, veštačke, koje ne izgledaju prirodno, koje se upravo bave tim svim stvarima koje smo naveli. I nekako, ti si mi retko kulturan i pristojan čovek, ali zaista, mislim, baviš se poezijom, baviš se muzikom i tako dalje. Koliko ti je to doprinosilo u tvojom životu, a koliko ti je odnelo? Pa, znaš kako, mislim, s jedne strane, ja sam stvarno ceo život, da kažeš, u sportu. Mislim, aj sad u teretani najviše, ali sam trenirao sve, od futbala. Znaš što sam krenuo odatle, znaš što ne pijem, ne pušim, razumeš, ovo ostalo da ne pominjem. Tako da, u principu, kad si u društvu, meni najnapornije od svega toga je, kako je ono, ne zamaraju za alkohol, kao, znaš. Kao, aj pi, aj popije. Ja nikog ne zamaram, kao, nemoj da piješ, zašto to radiš, ne, ali mene, brate, urnišu sa tim. Stvarno? Da, i kako, i sad ću ja tebe da naterem, i ti nisi toliko godina ništa, i razumeš, i tako da. To je naj... A čekaj, ne znam koja satisfakcija, kao, napio sam Miloša Mićovića, pa šta? Kao, prvo, to nećeš uspeti, pretpostavljam. Da, nećeš uspeti, jer ja ono, to karakterno mi je. A drugo, što je, gde je tu satisfakcija? Pa da, ja nemam, znaš, meni je stvarno lepo. Ako mi je dobra ekipa, lepa energija, ja ću da už
potrebu, kako hoćeš da ga nazovem. E, sad kad pričamo o manekenskom izgledu, dakle, svi vi izgledate, vi koji ste top modeli, izgledate stvarno kao sa naslovnica, ali tu je zaista dosta rada. Šta je ono u toku dana što ti jedeš, recimo, u kulinarskoj smo emisiji, jel paziš šta jedeš? Ja vodim računa iskreno i poprilično, iskreno ti kažem, recimo, uopšte ne doručkujem, to je prva stvar. Bro, ja ne doručkujem. Čekaj bre, to ti je greška, je li tako? Pa meni nije. Nije. Znaš kako, ja smatram da... Osluškuš organizam. Da, svaki organizam je priča za sebe. Uzet ću paprike. Tako da... Ja ne doručkujem, uzem malo meda i bukvalno odem tako već. U principu, ranije sam recimo uzimao, konzumirao, da kažeš, limun. Ono, limun, topla voda i to je to. I meni to nekako za organizam odgovara više nego što pojedem. Probudite. Tako je. Zato što odem na trening već ono... Znaš, spreman, limun, ovo ja limun. Čevira, ti treniraš na prazan stomak. Da. Ozbiljno, imaš dovoljno energije, bez obzira što nisi u neumjerenih radnika. Da, lagan uradim ceo trening, sve. Ali za to uveče ješ. Uveč umem da jedem, da. To ti ga, to ti je to. Ne, uveč umem da se razbijem, ali... Ali, znaš, nekako mi ne odgovara ovo što je doručkom. Jer ranije sam to praktikuo, jer su mi ono, kad sam počinjao da kažeš, kad sam bio klinac i ulazio u tu priču teretane i svega toga, bila je priča kao moraš da imaš obrok pre treninga, pa sačekaš sat i po 20 stvari, pa dođeš kao pun energije, znaš. Jasno, da. Međutim, ne, meni kažem ti, ja uzem malo meda, spakujem se voda i pravac, ono, teretane. Da, ja ću sada stavim ovde soli i stavit ću bibera. Nekako me uvek grde što ne stavim previše soli, ali jel ti soliš? Ja, pravo ti kažem, do duše, ajde, ja sam kod mame najčešće i moju na ručku i to. Ali ono, u fazonu sam da se ne soli i da se ne soli previše začina. Što više roš, što više... Pa da, što sulje, da. Jer u principu tebi onda čule i ojačaju i nekako, znaš ono, jače osjećaš ukus svega toga kada ne začinjuješ toliko, znaš, hoćeš ono i malo prirodnije, da kažemo. Jasno. E, a u toku dana, s obzirom da ideš u teretanu, šta je ono što treba da jedemo kako bismo izgledali kao Miloš Mićević? Mislim, što nećemo nikad uspeti, ali... Pa, jes, a pogotovo ti. Kako se zove... Ja znam. Šta sam teo ti kažem, pa... Ja u principu eskiviram sve što je, da kažemo, loše. Hleb sam izbacio, ako sam veliki ljubitelj i testa. Ju, to voliš, vidim. Da, morat ćemo. Možemo da stavimo. Pa možemo još malo, da, koliko ti ono... To je u redu. Koliko voli, razumeš? Prilično je ljuto. Šta sam teo ti kažem? Izbegam testa, izbegam hleb, razumeš, tako neke te, da kažemo, lošije namirnice. Šećer? U principu i šećer, da. Ne pijem gazirano, ono, ne pijem čak i one sokove industrijske, znaš, koji su isto šećeraši. Voda ceđeno. To je to, a od klope, ono, da kažemo, sve vrste mesa, krompir, pirinač, naš, ono, tu je u priči i, ne znam, pasulj, grašak, tako te neke stvari koje su pune proteina, a zdrave. Da, kvalitetni ugljeni hidrati na kvalitetne namirnice. E sad, nakon što se ovo meso, to jest ova junetina, izdinstala, ja sad ovde stavljam pelat. I ovo je u principu jedna konzerva pelata, dakle samo ga malo razbite i sada ću dodati i ostale sastojke kao što su u stvari crveni pasulj, kao što je, možeš da, slobodno ga staviti tu, šećerac i kasnije ćemo sve to servirati sa pirinčem ili čak možemo da stavimo i pirinač unutra pa da sve zapečemo, da to bude u stvari ono što ti kažeš, ako voliš sulje, da, ne moramo uopšte da stavljamo kao side dish, nego da sve prosto pomešamo zajedno, zapečemo zajedno sa sirom. Ono što mene interesuje, a o čemu zaista jako malo znam, to je modeling u Srbiji. Šta se dešava sa modelingom, na koji način to funkcioniše i da li postoji na pravi način? Pa ne znam šta da ti kažem. U principu, ja mislim da je sad malo, da kažemo, to na većem nivou, jer dosta firmi je sad više aktivnijih. Imaš dosta malih nekih firmica gde postoje haljine, dosta muške garderobe. Mislim da je više mnogo nego što je bilo ranije, iako je dalje procenat... stvari koje žene nose mnogo, naravno, u većem broju. Tako da su žene uvijek imale više posla nego i muškarci. A što se tiče... E, molim te, je li diskriminacija u modelingu što se tiče muškaraca? Jer žene rade onoliko, je li dobijaju veće honorare nego muškarci? Pa mislim da ne. Ne? Mislim da ne. Mislim da je isto, samo je zavisnost, to je zavisi od toga koliko si ti, da kažemo, neko možda ime ili šta imaš iza sebe. U principu uvijek ti... Ozbiljnije firme ti traže taj neki tvoj, da kažemo, CV ili ti buko, nešto sam baš ti donati pokažem. To ćemo pokazati kasnije, da? Kako se zove, tako da oni ti gledaju odnosno na to za koje si ti firme radio. Sad, ako radiš, ne znam, reklamu, oni će te pitaju, aha, izvini, šta imaš iza sebe. Ja, ali molim te, da li ima onog pijačarenja, kao što recimo u glumi ima? Kao, znaš, ti kažeš, lupam, znači ne govorim cifre koje su realne, ali ti kažeš, okej, ja ću da radim ovo za 500 evra, a on kaže, možda za 100.
Da, da, ima to. Ima, jel? Kako reaguješ na te stvari? Pa ja ih odbijem. Naravno. Mislim, ne, iskreno iznerviram se. Zato što, recimo, zavisi naravno od pristupa to neko da nazove klijenta, razumeš? Jer on se javi, recimo, i meni i nekom tamo liku koji još te nema veze sa modom, razumeš? Tako je. I ponudi iste pare. Ja kažem, molim te. Ja, recimo, dešavalo se par puta da kažem ljudima, molim vas sljedeći put kad kontaktirate neku koja je stvarno profesionalni model, znači najnovokulturniji način kažem. Tako je. Nemojte, molim vas, da ponižavate s tim konarima. To je bukvalno ponižavanje. Znači, nemojte to raditi. To je bukvalno ponižavanje. Jer svako će niko neće pristati od tih. Znači, a imaš i one fore kao, aj ti da modelo, a ti se slikaš. Ima modelo. Ne treba mi modelo. Ne živim od garderobe. Ne živim od garderobe od dela. Ja živim od ovog što radim. Tako je. Znači, ima tih stvari. Ima i dosta ljudi, recimo, koji se opeku u smislu naprave tako neku grešku i onda nauče te kasnije koliko u stvari se njima više isplatilo da su uzeli profesionalnog modela nego nekog, razumeš, koji nije model. Jeste, zato što im ne radi posao. Tako je. Prosto im ne radi posao. Bio je čovjek koji me nisu tako kontaktirao kad sam ja rekao moj honorar, on je bio u fazonu, ne, Dorot, kao meni je to mnogo. Skoro se naljutio čovjek i nakon dve nedelje se javio i rekao, meni je sad zaista žao što te nisam kao angažao, uzao sam, kaže, neki nebitno tamo par koji su morali da odglume to sve, kaže, emri slike ništa ne valjaju, jer su oni bili nervozni, pokačili su, nema, vidim ono, znači razne scene, razumeš, prosto nemaš profesionalizam tu i to je to. Tako je, tako je, a taj profesionalizam se zapravo uči, to nije nešto sa čim se, ali kultura i kućno vaspitanje se ne uči. Tako je, to ide iz porodice i to je to. To ide iz porodice. I to se vidi, osjeti se kroz neke sjednice čak i na... Da kažemo na samom snimanju tu na setu gdje si, vidi se odmah, znaš, nekako u tom pristupu, odnosu, da kažeš u čekaonici, znaš, jer ti nešto uvijek, mislim, znaš i sam, uvijek na setu nešto čekaš. Tako je, tako je. Čekaj ovo i čekaj, ajde da ponovimo, aj za dva sata, aj za sat. Tako je, a ti moraš da budeš oran i spreman za tih pet minuta koliko imaš. Da budeš u maksimumu, tako. Tako je. E sad, dragi moji prijatelji, vidjeli ste šta sam sve stavio ovde u ovaj tiganj. Dakle, na kraju smo sve to začinili i sa ovim pirinčem koji je već skuvan. Za ovo jelo mi je bilo potrebno 10 do 12 minuta. Sad ćemo sve ovo prebaciti u vatrostalnu činiju. Ja mislim da mi ovde imamo i neki sir ovde sa strane. Ima, da, više ja nisam ni vidio. Izvini, ne zameri. Tako je. Kad se vratiš sa snimanja. A sad si bio na snimanju, tako? Nije mi do jutra, tako da malo sam odsutan. Dobro, sve je u redu. U smislu nimi kapacitet mozga na maksimumu. Nije na maksimumu, dobro. Pogledajte kako ovo sjajno, sjajno, sjajno izgleda. I sad još kad se zapeče, kad stavimo gomilu sira unutra. Dakle, ne treba ništa previše da se zapeče, pošto je, kažem, ovo već termički obrađeno, nego samo da se rastopi ovaj sir i dobijamo jedno... Super, da, da bude onako lepa, žuta korica. E, to je to. Sada ide u rernu, 180 stepeni na nekih 10 do 15 minuta. A mi idemo dalje u nastavak emisije. Vi gledate recepte i idemo da se malo igramo sa Milošem. Spreman? Može. Može. Miloš Mićović, odličan na modnoj pisti, a kakav će biti sada zavezanih očiju kada mu ponudimo pet različitih namirnica da pogodi? Jesi spreman? Mislim da da. Misli da da. Dobro, nisi ni na što alergičan? Nisam. Sigurno? Pa da. Ne da znaš, jel tako? Ne da. Dobro. Kojom rukom jedeš? Desno. Dobro, daj mi desnu ruku. Kašika ili? Ovo ti je kašikica, velika kašika, probaj da pogodiš usta. Uje, čekaj. Dobro je, uspeo si. Šta je ovo? Deluje mi kao kikiriki puter. Nije kikiriki puter, ali je puter od... Od bre... Nikikiriki, kako se zove bre ovo? Dobro. Nešto što se stavlja na peciva od gore. Nešto što se stavlja recimo i u humus. Kao obavezna namirnica humusa. Znači znam ukusa, znaš kad ne mogu da se setim sam. Znači šta je? Znači šta... Znači nula poena. Nula bodova. Da. Nula bodova. Ovo je bio tan. Ne, pa ne bi to nikad znalo. Tako je, tan. Ili susamova pasta.
E pa, na susa mi jeste delo. Susamova pasta. Daj mi opet ruku, molim te. Evo ga, još jedna kašikica. Ajmo dalje. Čekaj. Ovo je fino nešto. Dobro je, pogodio si usta. Šta je ovo? Čekaj, znam da je ovo neko sirće, nije? Nije sirće, ali nešto što se recimo jede uz prasetinu na slavama. Ja, on je onaj kao ren i to, a? Jeste, ren, tako je, ren. Ovo je nešto, daj mi ruku kojom jedeš, tako je, to je ta. O, sad, ovo. A, ovakvu zjam. E, to, tako je. Ovo je neka žitarica, već vidim. Da vidimo šta je to. To vrlovatno jedeš, zar? Pa neki, nije musli, nego ona kao kukuruzna, ona. Tako je, kornfleks, kornfleks, jel tako? Da, da, dobro. To. Evo, jedan slatkiš, daj opet ruku. U, sad si mi izmiksao, ovdje sam si. Čekaj, koliko da uze, ne znam šta je. Pa uzmi, fino je. Jo. Šta je ovo, Miloš? Evo, nešto gadnije. Šta? Sastojak testa. Jo, nije, nije kvasac. Kvasac? Jo. Uo, si mi izmešao ovde. Evo, i peta i posljednja namirnica. Ovo je čaša je. I ovo se pije. Dobro. Okej. Okay. Ajde sad. Znaš da, ovako kad uzmeš na prvu, malo da proradi ukus da bi mogao da... A mora. Čekaj, nisam. Ovo je nešto što je fino. Ovdje sam se potrudio. Znaš šta, još dalje ne mogu da osjetim zbog ovih svih... Čekaj sekund. Da. Ali koji je napitak u pitanju? Ne znam, kao da nije vino, nije ni voda. Voda, voda je ovo, šta je? Tebe je ubio ovaj kvasac izgleda. Da, razbilo me ovo, znači ne osjećam ništa. Razbio te kvasac, ali još malo. Pošto je to stvarno lepo. Mm. Šta je? Mleko, ali koje mleko? Mleko, da, ali... Ali od čega? Od jedne namirnice koju builderi vrlo često koriste... Nije soja. Ovaj, jedna namirnica koju builderi vrlo često koriste ima omega-3 masne kiseline dovoljno. Jede se samo 10 do 15 dnevno. Ja ne koristim. Badem. Badem. Badem ovo mleko možeš da skineš, skineš povez. Pa ništa nisam. Hvala ti, to je baš tri. Ništa, šta? Pa skoro pa ništa, Miloše. Dobro, ovo nisam ovo. Dobro je, u redu je. Znaš, kad te na, ovo ima naš jače ukuse neke, onda kad najde taj jači, ti ovo blaže ne osjećaš oštem. Znači, ovo je, uništi me. Hvala ti na ovo. Iako ste se pitali kako izgleda buk jednog top modela srpskog, on izgleda upravo ovako. Ovo je Miloš Mićović i ovo su profesionalne fotografije. Dakle, nisu one instagramske fotografije sa airbrushom i sa svim ostalim tim aplikacijama, ali ako želite da napravite dobru karijeru, to onda izgleda upravo tako. Dakle, morate da imate nešto ovako. U stvari, Miloše, rekao si mi da su se sad stvari promenili, da je ovo u stvari stari buk i da sad samo USB poneseš i to je to. Pa, nosiš onaj kao notepad ili tako nešto i aha, samo ti listaju. Evo, krećem. Seckaj mi luk, zato što mi sad pripremamo u stvari kesadilje kao naše drugo meksičko jelo u ovoj emisiji posvećeno i meksičkoj hrani. Ja ću da uzmem, koliko ti to brzo seckaš? To, koliko ti treba? Brzo, ali da ne isečeš no ove prste. Da ne bude... Pazi, nije da radim svaki dan s ovima, ali... Belaja. Evo ga, i ja ću da isečem. Ti ćeš pre nego ja onda. Onda ću ja pre nego ti, ti možda da se batiš na nadev. Ipak. Šta ću, brza emisija, moramo brzo da kuvamo. Vidim. Stavljamo u jedan tiganj nešto malo ulja za ove kesadilje. Ovo će biti punjene kesadilje. Nešto što je vrlo zanimljivo, što do sad niste gledali u mojim emisijama, a verujem da niste ni viđali tako često u principu. I vidjet ćete sam proces kako to sve funkcioniše u toku emisije. Molim te da mi kažeš, kada bi neko sada želeo da postane model, šta su oni savjeti koje bi im ti uručio i rekao? Pa, moraš da radiš to i to. Znaš šta, iskreno ti kažem, dešava se ljudi da se često javaju na Instagram da pitaju u vezi toga šta je kao najbolje raditi, kao odakle početi u principu. Ja uvijek kažem da za te, da kažemo, početničke korake, aha, najbolje da si u nekoj agenciji. Dobro. Ne znam, sad ne znam da treba da pominjem agenciju ili ne. Ne moraš. Ali u svakom slučaju je najbolje krenuti u nekoj modnoj agenciji koja radi, koja je aktivna. I ono, proći te neke prijavice na casting, ako te uzmu, znači da si već u toj nekom krugu da kažemo da si, da možeš biti model. Da. Ja, ali ima onih prevarantskih agencija koje kao, ajde, dođi, pa ne znam šta. Recimo, ima agencija koje uzimaju
mislim, kako da kažem, i buckaste i neke ljude, razumeš, da bi uzeli te neke pare kroz kurseve. Kada se ti bukovi koji toliko danas i nisu, da kažemo, aktivni kod nas buku. Niko tebi neće kaže sad ponesi buk desice, ali to je jedan u 200, razumeš, koji već se rasplako. Već su se rasplako, da. Moje tužne priče. Šta sam teo ti kažem? Tako da uzimaju razno razne naše tipove ljudi, razumeš, da bi uzeli tu neku kintu kroz kurseve i tako dalje, ali buk realno kod nas nije neophodan. Neophodan ti je za kasije, znači za inostranstvo konkretno. Jer tamo klijenti moraju da imaju jer te ne poznaju. Jer ti ovdje u Srbiji ako si nešto donekle i radio i to oni te vide i vide te lično. Jasno. A vamo ti drugi klijenti u inostranstvu samo ti izliste i kaže aha, radio si to, okej. Ili radio si samo ovo, razumeš? Da, što će reći tebi u stvari preporuka za sljedeći posao koji si već radio? Pa da. Što ti je bolji prethodni posao, to ti je veća šansa da taj, da kažemo, jači dobiješ, razumeš? Jasno, da. Tako da, to su ti neki osnovni koraci. I trebaš da kreneš u agenciji jer oni te ubacuju na ta neka fotkanja, kreneš sa nekim slikanjima, razumeš, ono sa nekim fotografijima, možda za neki časopis i kreneš polako da stičeš iskustva, tako sam ja krenuo, razumeš? Znači, mali neki poslići krećeš da radiš. Da se opustiš, da naučiš kako se pozira, da se ne trepće, da ne znam ja šta sve. Kako devojke reaguju na tebe kad se pojaviš? Prijatno. To je ono sad već... Skromno prijatno. To je prošle su godine, razumeš, to je meni već normalna stvar. To je već normalna stvar? Znaš, glupo mi je sad kao ja nešto pričam za sebe. Pa znaš, ono padi u nesvest. Ja idem i kao on, pa. E, se dešavale te neprijatne situacije, recimo? Svašta se dešava. Za televiziju, pa nije za televiziju. Stvarno? Da, ima raznih situacija. Ili ti se dešava ono? Da? Meni je simpatično, znaš, mislim, to ti je ono sve deo života, nekako je normalno. Ja sam, znaš što da ti kažem iskreno, ono što ja smatram da ljudi trebaju da prestanu da rade. Da? A to je da shvatiš da je svaki čovjek na ovoj planeti obično ljudsko biće. Tako je. Znači da ne gledaš sad neko kao, wow, vidi, ovo trči, ono juri, ovo je sad nešto. Običan si, brate, čovjek, razumeš, kao što je recimo Novak Đoković, brate, koji se ponaša najnormalnije, a zna se osoba njega. Najnormalniji, da. Znači, nemaš potrebe da ti nešto tu glumataš, neku visinu, da nešto si lud. E, vratit ćemo se na te lude obožavateljke, ali moram da završim i ovo jelo. Znam. Slušaj ovako, tebi da objasnim, a i da objasnim mojim divnim gledalcima. Dakle, stavili smo Unitinu, ovdje ćemo sad da je začinimo sa nešto malo kumina, pa ćemo zatim da je začinimo i sa nešto malo paprike. Uf, kako lepo kumini miriše. Ne znam da li voliš te, u stvari, indijske začine i to sve tako. Pa volim, zavisi koliko je. Ne volim ja samo nešto, nisam... Da ne bude prejako, jel? Nisam baš ljubitelj ljutog, znaš, previše ono. Ali mogu, iskreno, sa godina mi se to menja. Dobro. Znaš. E, onda ćemo staviti ovdje i nešto malo soli i nešto malo bibera. E sad, vi ovdje vidite da sam na drugom tiganju stavio i jednu tortilju. Ne bez razloga, ona se zagreva, a sad ću na nju staviti i čedar. Ako nemate čedar, ja obožavam čedar. Recimo, ovo je jedan sir koji zaista je jedan od top 3 sira koja postoje, to je čedar definitivno. Stavite čedar, pošto svaka kesadilja mora da sadrži tortilju i sir. U ovom slučaju će takođe isto to biti, samo što mi ćemo da stavimo još malo čedara, da to bude bugato. Pa da, ovako malo sir? Tanje, volim sir. Da, ovaj je baš tanak. Ljubitelj sam sira i mlečkih proizvoda, generalno. Da. Ali gledaj ovo kako se već lepo otapa. I stavit ćemo još jedan ovako. I sad, preko svega ovog stavljate još jednu tortilju. Ostavit ćemo sada da se ovaj sir lepo otopi. I da tortiljice onako dobiju lepo rumenu boju, meni je ovo sve gotovo. Samo ću još malo ovo zagrejati. Pardon. A ti jesi mi pripremio nadev? Ne. A tu ćeš... Znači, pirinač... Hoće stavimo ovdje limun, ono što smo pričali. Pirinač stavljaš u veliku činiju, stavljaš pola soka, sok od pola limuna i stavljaš ovaj peršun koji si u stvari iseckao. To će biti treći nadev. Znači, prvi nadev je ovo meso koje smo pripremili, drugi nadev je u stvari... Evo ga, počela je malo da dobija bojicu, preokrenuli smo je na drugu stranu. Dakle, to je drugi nadev i treći nadev će biti kisela pavlaka. Čekaj, ću ovako... I u principu sad smo spremni da nadevamo ove tortilje. Kako i na koji način, sad ću vam pokazati. Samo ću ovo sve... Pomeriš, da, izvini, ja sam to za kasnije. I da stavim tortilju koja je već ispečena sa sirom unutra. Voila! Mislim, pogledajte.
pogledajte u stvari šta sam hteo da postignem. Ovo! Dakle, da se ovaj sir baš lepo otopi unutra. A sad, stavljamo nadeve. Imamo jednu kašiku. Stavit ćemo nešto malo pavlake unutra. Zatim ćemo staviti... Jel ti se sviđa ovo? Meni je cool. A, cool je? To nije loše da ti kažem. Uopšte nije loše. Ovo što ne bi kao smelo da jedeš, znaš, kao tortilju. A jel smeš da jedeš? Kako ne? Mislim, pojedem, pa ne mogu sada da budem baš striktno toliko na... Mislim, budem, znaš, kad su neke revije, tipa donjih veša i fotkanja konkretno da se slikaš u vešu. Jo, koliko je to smaranje kad moraš da, ono, kao se... Jeste. Pridržavaš ishrane, jeste, da ne smeš ovo, ne smeš ono, a? U principu je to ono što kažu najteže, znaš, ajde trening izguraš, uradiš ga, razume, ali brate, ako voliš da jedeš, ako si stvarno ono gurman i to, da se odrekneš tih nekih obroka i to baš je nezgodno. Onda je teško. E, gledajte sada, stavio sam tri vrste nadeva ovde unutra i to je u principu to. Sad ćemo samo da zamotamo ovu kesadiljicu, ovako, na ovaj način. Voila! I... Još malo ćemo da je prebacimo, da malo dopeče ovde sa svih strana da dobije još malo rumene boje. Sada ćemo da napravimo još jednu ovakvu. Sad ću da pustim Miloša da vidim kako on to radi, ali to ćemo da uradimo iza kamera da se ne izblamiraš. Idemo na recept za ove kesadilje i idemo da se opraštamo sa današnjim gostom. Ako već odlaziš, ćuti. Pokupi sve tragove za sobom. Ne govori sve ono što hteo bih čuti, jer krenuću za tobom. Ako odeš, sebi se na vreme vrati i drži onu sigurnu distancu. Neka se hladi koža koja pati, sve što je moje, otići će nekom strancu. Pa ja sam se malo naježio što stranca. To znači da je dobro. Evo ga, dve knjige Miloša Mićevića, ja moram da vam pokažem. Jedna se zove Želje u zvezdama, je li tako? I druga knjiga je Opsena. Kako si počeo da se baviš poezijom, čoveče? I mnogo su lepe pesme. Hvala ti. Pa, pisao sam prvo bio za neku stranicu na netu i onda sam se prešaltao, bio sam u fazonu, brate, bolje da ostavim za sebe. Napravio stranicu na Instagramu, tu sam krenuo da pišem i da skupljam i posle pretočim u knjigu i to je to. Dobro, koja je najnovija knjiga? Ova, Opsena. Opsena? Ona je posljednja, ali da, treba već i treća, za ono već je spremna, tako da bit ću... I treća? Znači, ode ti u pisce. Pa ko zna. Ali ovdje je neka ljubav, znaš, to je nešto ono... Ili je muzika, ili su pisanje pesma. Znači, tu negde odlazi ta emocija, tako da... I ono što nismo rekli, još samo jednu stvar da kažemo za kraj. Miloš ima i dva singla, dakle, i pevač si, i sviraš gitaru, i svašta si, i maneken si, srcelomac ženskih srca, svaka ti čast. Hvala ti što si bio danas kod mene u emisiji. Hvala na pozivu, na lepom, prijatnom društvu. Hvala i tebi još jednom. Hvala i vama što ste nas pratili danas, emisija Gastro Maestro svaki radni dan. Prijatno doviđenje.